Zar žena nije najlepša kad provjeri iz gnezda, podbula od jutarnjeg mamurluka, sa stidljivim osmehom u uglu usana prisjećajući se šta se to desilo prethodne noći i kakav to muškarac treba da bude, koji će je baš tako voleti, koji će baš to voleti, više od skorelih maskara, više od smrdljivih parfema. Oni koji se čude tome, oni koji ne misle tako, neka nabiju tu maskaru sebi u dupe, samo da je zavrte malo, da četkice zagolicaju svu njihovu maštu, koju očigledno nemaju. Neka oblače haljine tih istih žena i nek igraju u njihovim cipelama, svoj majci na grobu. Jer to nije pitanje estetike, već traume iz detinjstva. Zato što su vas majke stavljale pod suknju, zato što su vas predugo držale na sisi, zato što su želele da imaju ćerke, zato što vas nisu naučile da je žena najlepša pod krilima orla. Hvala. Ja sam Nora i stanujem u kućici za lutke, na kraju uske, neasfaltirane ulice. Toliko uske da posvađa svaki put komšije kada se mimo ilaze. Ja sam neprijatelj naroda i imam terasu sa koje ne lete kamenice na put, kojim zalutali putnici nezgrapnog hoda knjecaju u blatu do kolena. Sa nje se pruža pogled sve do kraja ulice kojom ne prođeš, a da ostaneš čist, kao čipkane, uštirkane zavese na prozorima koje pomeraju kućni duhovi. Ja sam Nora i nemam čipkane zavese. Gledam direktno u oči, nebo i mrak koji jede reči iz utroba žena što ćute grabljivcima međa za opšte dobro. Za sve je kriva ona, tako kažu, a mesta za proširenje više nema. Zauzela su ih bašte paradajza i improvizovana strašila od rita. Hvala.